Safari, safari, safari. Obavezno da odeš na safari kad si na nekoj tropskoj destinaciji ako je u ponudi. To mi svi kažu. A niko mi nikad nije rekao da odem na vodeni safari. A zapravo je baš cool. Ukratko, sedneš u čamac i tražiš krokodile po jezeru. Pored krokodila ima tu raznih nekih ptica, gmizavaca, ima čak i meduza. A najinteresantniji su, neko bi rekao logično, oni najsličniji nama. Majmuni. Ima ih sa obe strane vode, i sa leve i sa desne, drže se i oni koji mi nekih granica, sa jedne strane belkasti, sa druge oni sa tamnom dlakom i, kaže vodič, kada bi se slučajno spojili, došlo bi do međusobnih napada i agresije. Da ne postoji mali broj pojedinaca čovekolikog oblika u ovom 21. veku koji dokazuju da smo kao ljudska vrsta par puta ipak uspeli da uradimo nešto suprotno od majmuna, zapitala bih se u čemu je zapravo razlika između nas i ove svakako vrcave životinjske vrste. Elem, skontali su gde je hrana, dođu po svoje, uzmu ni ne pitajući, a uzmemo i mi ono što smo platili bananama, video i sliku sa njima i još na to ponekad kažemo da su oni ti koji su nekulturni i koji kradu. Ali dobro, oni se bar bore za hranu kako bi preživeli. A mi se borimo za dobar video, zarad velikog broja lajkova i uspomenu koju ćemo zauvek čuvati u telefonu. Nakon sukobljavanja sa pitanjima o sličnosti naše i egzistencije majmuna, vidjeli smo i kako se pravi cimet. Probali smo da ga svojeručno tučemo, pitajući se što li plaćamo teretanu ovamo u Evropi kod nas kad se ovakvim udarcima ubiju dve muve. Em narastu bicepsi, em se proizvede nešto prirodno, lepo i zdravo. Posle toga smo se vratili u naš čamac da odemo tamo odakle smo i došli. U jeftin hotel sa buba švabama gdje ćemo telom odmarati od naših država u kojima se radi za mnogo više para od 4 eura po danu, ali i za mnogo manje slobode nego na Šri Lanki.